Šta ćemo ljudi, hoćemo još s njom ili da idemo? Šta ćemo? Pišite mi u komentare. Šta ćemo? Kaže, uhodiš dečke bivše. Pišu ovdje kod me. Ja, vidim. Pogledaj, kaže, kako... Šta? Pogledaj kako tuče i grebaš. Koga tučeš, Bog te tvoj? Koga si tukla, Maja? Čekaj, sad si ti praviš šut kao ništa ne znam. Ne znam, Boga mi, ja to stvarno ne gledam, majke moje. Imao si, Boga mi, ti ovdje kao... Imam ja imam 2 milion, nije to, nego ja stvarno ne znam, majke moje. A znaš kakav sam ti ja lik? Slušaj, ja sam ti lik, kad nema veze sa mnom, ja stvarno, možda nekad neko i došao da mi nešto piše, ja ne zanima me, razumiješ? Stvarno ja, ako ne pričam ja stvarno ne znam. Da, vidi, oni, kažu, ovdje steknu takvo mišljenje, prvo, svi moji ljubavni odnosi, ajde, ok, ja sam 6 godina. Čekaj, izbacuje na story gole slike, dečka, lažeš za sto. To nije istina, ne. Pa nemojte ljudi pisati šta nije istina. To nije istina. Verovatno komentariš odnos s meni mogu bivšeg partnera, uopšte neću ime da mu spomenem. Ne, samo piše kao grebala, tukla, ništa. Znaš na koga verovatno mislim. To se vuče godinama unazad i to je konačno prekinuto, hvala Bogu. Ali, znaš, kako neko može da bude psihopata ako neko konstantno obnavlja odnos od toga? Kaže, Janja žužla kroz dimnjak. Dobro. Ali ovo moraš priznat da je top. Jes. Ovo mora, kao nije mi to palo na pamet. Jesam ušla. Kroz šta si ušla? Kroz dimnjak? Kroz prozor. Da. Da proverim stanje. Da se uverim. Imaš problem da se uveriš. Evo kaže kući sam, ti ne veriš da je kući, jel? Ne, pa imali smo neku ljubavnu svađu. Ajde, pravi od mene budalu. Pa nisam, verujem. Kaj si ti budala, majko? Ništa. Ljudi, imamo puta 3, molim vas, imamo 16 pobjeda. 12 ružica. Ali slušaj ovo. Šta, kao nikad niko nije imao svađu ljubavnim odnosima. Kako ne? To cveta cveće. Ali vidi, meni, na primjer, meni je cool ti ljubavni neki ispadi. Meni je to top. Meni je to smiješno. Ja ništa nisam, sve ovo što su mi napisali, ja to ništa nisam uzeo kao, joj, to je Maji, pripisujem nešto loše. Ne, nego mi je, fora mi je, Boga mi. Adriana! Lane! Di si, Lane, legendice moja? Mare, kako si, Mare? Ljudi, puta 3 imamo. Puta 3 imamo 16 pobjeda. Dok ne doživiš. Hvala. Šta kažu? Kaže, dobro je sve to dok ne doživiš. Ja, kako se sorovi. Ne, ali sve kroz smijeh. Ja stvarno imam top ekipu, majke mi. Moji nisu pokvareni. Dala pis. Kako splatila taksi do Zagreba? Taksijem si bila u Zagrebu. A ti si bolesna. No, tek se razim, da. Ja, što sam bolesna? Dragana! Jelena! Šeramo live, ljudi, imamo pobjede, ne može nam ona skinut! Ajde da mu skinemo, opustio si se, Kroatose. Kako su nas na foru, na priču, ljudi. Poslala ove svoje da mi pišu komentare, ja kao čitam komentare, mi se opustimo. Ko ima rukavicu? Ljudi, idemo sad jako, ne opuštam. Ko ima rukavicu? Hvala, Dragana, još se slavim. Ko ima rukavicu? Ana. Nema Adriana rukavicu. Ko ima rukavicu, ljudi? Hvala. Nema niko. Ljudi, ko ima rukavicu, molim vas mi pišite u komentarima. Ana, Dragana, svi dole srce. Slavice, kraljice. Ko ima, ljudi, rukavicu? Adriana nema. Ko ima rukavicu? Sad jako. Ljudi, nemojte nas sloboditi. Ajde. Idemo još. Samo rokajte vi slobodno. Jak je on. Čuva se on za kraj. Ne. Ana. Nema. Joj, Slavice, spasitelju, baci Slavice na 20 sekundi, molim te rukavicu. Slavice, na zadnjih 20 sekundi baci rukavicu, molim te. Ljudi, rokamo. Opustio si se malo.
Kako me na priču uhvatila? Prevarant jedan. A deba, to je škola, zadruga. Ana, Moramo biti stalno ljudi koncentrirani. Neprijatelj nikad ne spava. ja ti nisam neprijatelj. Ma tvoji su neprijatelji, bacaju. Jel imamo mi ljudi rukavice? Jel imamo ljudi? Može, Tarik, može. Tarik, odmah, Tarik. Ljudi, sad će da nas... Slavice, sad, magla. Rukavica. Rukavice. Imamo rukavicu. Rukavicu. Imamo rukavicu, ljudi, imamo rukavicu. Svi zajedno, oni nemaju. Čelo! Imala je 23 hiljade. Jelena! Ajmo ljudi, ajmo. Jelena! Ljudi, Staj! ne. Sulejman! Sulejman, Dragana! Kratose! Ne čujem te, skinuo sam slušalice. Hvala ljudi, Dragana, Sulejman, znači bravo ljudi. Ana, Dragana, Sulejman, svi dole srca za ljude, hvala ljudi. Snimali smo ti pobede. Halo, jesi čujemo?